Dobro jutro i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim ispred predivne pijace u bloku 44 i hajde zajedno da vidimo šta nam ova pijaca sve lepo, sveže, ali pre svega zdravo nudi. Uživajte u minutima koji slede. Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno imam moj izbor proizvođača, a izbor za danas je Ceco. Ceco, dobar dan, moje veliko poštovanje. Na vašoj tezgi vidimo da je definitivno stiglo proleće. Pa ja se tako silno trudim da ga prizovem, pa sad valjda će da stigne konačno. Zdravo, Tamara. Ono što me je oduševilo, to je definitivno kupus. Da li ovaj kupus ima 150-200 grama? Pa ne znam, evo mogu pa izmeriti. Evo, izmerit ću, da vidimo. A, skoro 300. Pa. Skoro 300, znači pogrešila sam u 100 grama. Dobro, imamo i nekih manjih, imamo nekih većih. Da li je on sad popularan ovde na pijaci? Da li ga jeste, čini mi se da sad ljudi su prosto prirodno željni onog svežeg i zelenog, znaš. Ono sve nešto što se kao sije pa mami, kao ne znam, sije se kupus, sije se rotkvica, salata, spanać, prosto verovatno prirodni ciklus je doveo do toga da nama se stvarno to negde sveže, zeleno se traži. Tako da jeste, eto vidiš. Imamo divnu cveklu, ovo nismo videli, pa evo ja koliko radim ovu emisiju, pa ne, nisam je videla ni prošle godine na ovoj tezgi, ali pogledajte kako izgleda ova cvekla, zaista fantastično. Šta se ovde koristi ili se koristi sve? Sve. Cvekla je jedna interesantna biljka, mi imamo neku takvu naviku po inerciji da stvari, to jest da namirnice, povrće, voće koristimo na neki određeni način, kako smo negde videli. I onda se ne udubljujemo u mogućnosti šta tu još nešto može da se uradi. Ja sam pre dosta godina kod nekih svojih mušterija zapravo, ne znam da li sam naučila, su me natrali na razmišljanje i neko istraživanje, neko zimsko vreme bilo i žena mi je tražila za lek lišće cvekle, kad je već onako u novembru, već sve onako prilično otišlo i promrzlo i ja sam to nešto njoj načupala i ona je to smrzla, da mi je rekla da je vrlo lekovito. Ona se razmišljala i posle recimo, mi znamo da Rusi jako mnogo cvekle koriste, ne znam, nečuveni božić, svuda ide cvekla i posle sam tražila zašto. Cvekla je vrlo lekovita, jako regenerativna, filtrira zagađenja, čisti zemljište, znači i na isti način verovatno deluje i na nas, plus trpi jako niske temperature, može da izdrži minus, mislim, ja sam posle toga više nju i ne vadim, ona stoji pa je vadimo po potrebi manje više. Znači, jako da bude lekovita, sveža i zimi. Jako je lekovita i to lišće je izuzetno bogato svim i svačim. I sad ja sam to testirala na recimo svom rođenom tati koji ima skoro 80 godina, pre dosta godina, neko vreme je bilo prolećno. I ja sam pravila salatu od cvekle, znači sve se koristi. Sad ovo naše organsko ne mora da se ljušti, sve se lepo opere. Ja inače savjetujem mlade domaćice da ne ljušte nego četkicom, onom običnom plastičnom, sve lepo operu, samo ceku, ono što je baš onako... Ipak nije tretirano ništa organsko. Sad ovo sve lepo se iseče, izrenda i klasično se napravi salata, ne znam, so, sirće neko ili limun, ulje i malo belog luka. I ta sveža salata stvarno diže iz mrtvih bukvalno. Sve to može se pomeša s rendenom šargarepom, sa kupusom, čime god želiš, ali zaista je jedna onako okrepljujuća salata, čini mi se sad u ovo doba, zima je onako vrlo specifična, oscilacije temperature su velike. Eto, juče je bilo od minus 7 do 20 i prosto svi su negdje u nekom momentu bolesni, virozni, tako da ja eto to popreporučujem jednu svežu salatu cvekle. Dobro, kako ljudi... Tamari. Tamari, kako ljudi reaguju na... Prvo kao malo onako, dobro, pa iznenade se i onda kada probaju, kaže moj otac, je ono klasičan, tradicionalni čovjek, kao kakva sveža cvekla, čak sveža cvekla i ova. A ne sveža, do duše, ona je imala malo veće gomolje, ali nema veze, to gomolje, sve vreme dok je lep list treba da se koristi, to hoću da kažem. Či ovo se isecka izrenda i ovo se umeša. Znači krvna slika, a podižemo hemoglobin. I krvna slika, imunitet i sve redom podiže. I onda kada se probao, ono je bilo kao, jo pa to je vrlo ukusno, mislim, prosto ljudi imaju predrasu da cvekla mora da se skuva. I da ona, ne znam, ne treba da se jede. Inače smo malo previše otišli u ekstrem, kao sve sirovo, sirovo, sirovo. Ne može baš ni sve sirovo. Nešto mora da se skuva, ali to što je dobro sirovo, treba sirovo. Kada pričamo o kuvanju, onda definitivno možemo skuvati ovu stariju cveklu, možemo skuvati i raštan, možemo skuvati i kelj. Ovo je kelj, ovo nije raštan, ovo je mlad kelj. Mislim, ja ga, stvari ja namerno počnem sve ovih 20 godina koliko radim ovaj posao, naučila sam da sve počnem da sečem i da vadim već kada je malo i mlado, prosto neko se bolje okrene taj ciklus i nama je to negde lakše da oslobodimo zemljište, ali ljudi se naviknu da jedu nešto što je mlado.
čikelja, uopšte ne mora da bude ovakav da bi vi sad njega jeli. On je isto tako hranljiv i lekovit, možda čak i u nekom momentu hranljiviji u ovoj mladoj fazi. A isto se priprema, svakako ga obarite i 300 dinara. Svakako ga obarite i pripremite na isti način da bilo da on ima glavicu veliku ili ima glavičicu i puno lišća i raštanje lista tikelja kao je gleda. I on je isto odličan, on je pun gvožđa, pun je kalijuma, isto je dobro za imsko povrće, ali što se mene tiče, svuda ide beli luk. Svuda ide beli luk, a da li ide meso uz taj obrok? Pa može da se kuva klasično sa mesom, ja lično ne volim kelj sa mesom, ja volim kelj, mislim to me isto naučio jedan naš... Otkrite nam recept, bez mesa. Eto, bez mesa. Standardno kelj bi trebalo da se probari u zakišljenoj vodi, zato što on ima svoju izvesnu gorčinu, ima dosta gvožđa, pa prosto da se taj neki višak odstrani. I onda kad se on izblanšira u toj zakišljenoj, zasoljenoj vodi, mislim, stavimo sirće, mi se preterujemo sa tim da svuda trpamo limune i koješta, znači najobičnije neko vinsko sirće što već koristite ili jabukovo. Probari se na kratko par minuta i seče onako na rezance i ja volim da ispržim onako na ulju dosta susama, da ga sklonim, da u tome isto ispržim beli luk i onda da sve to pomešam sa tim keljem, da bude kao jedna vrsta tople salate, može da se zasoli, da se zakiseli, a može da se napravi kao varivo. Ja sam iz Kikinde, pa se kod nas dosta prave takozvani čušpajzi. Može da se prosto doda kašika dve brašna i malo vode ili mleka, da se to onako umeša kao varivo, da se doda, ne znam, pavlaka ko već to jede. Ove mogućnosti su razne, ali ta osnova, isprženi susam i beli luk i kelj, onako kao neka topla salata. Fantazija. Sad je vreme posta, mislim da je to tu. Tu se uklapa, jel? Prava ideja, da. Dobro jutro, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan savet nutricioniste Tanja. Dobro jutro, kada pričamo o vitaminu C, onda definitivno spominjemo citruse, dosta limuna, pomoranđi, pa čak i grejpfruta, ali današnja tema i današnja namirnica je kelj. Takođe, obiluje vitaminom C. Tako je. Namirnica koja je izuzetno značajna, naročito u zimskim mesecima, karakteristično je to da se može da se bere još od oktobra, ali može da izdrži zasadje, znači neobran čak negde do aprila i ispod snežnog pokrivača opstaje. Tako da, kažemo, možemo ga imati svežeg tokom cijela zime. Znači zimska biljka. Zimska biljka, upravo tako. Pripada istoj grupi gde su i kupus, karfiol, brokoli, znači krstašice. I tačno je, znači, ovo što si rekla, karakteristika je da ima dosta C vitamina, ima negde oko 50 mg, ali isto tako ga ima i kupus, a mi više smo orijentisani na izvore kao što su citrusi tokom zime i mnogi ne znaju da su upravo ove biljke koje su naše i rastu kod nas, mogu biti dobar izvor. Pogotovo kod nas u zemlji se više propagira nekako voće kada podižemo imunitet, a da li mislite, Tanja, da je to apsolutna greška, da se mnogo manje kod nas u zemlji koristi povrće nego što bi trebalo? Tako je, pa sve studije i ukazuju na to da smo mi zemlja koja nedovoljno koristi povrće i ne postoji raznovrsnost u konzumaciji, svodi se izbor na mali broj sorti, jel tako? Tako da upravo ovim pokušavamo da podstaknemo naše gledalce da probaju nešto što do sad nisu i da im ukažemo na benefite određenih namirnica. Evo, kad pričamo o kelju, osim C vitamina, njegova karakteristika je da ima i dosta A vitamina, odnosno provid beta-karotena, ali je skriveno hlorofilom, zato se ne vidi ona karakteristična crvenkasta ili narandžasta boja kao što je to kod šargarepe ili kod bundeve, na primjer. Tako da je i to veliki značaj ove namirnice. Naročito ako znamo da je osim C vitamina i vitamin A značajan za borbu protiv infekcije i protiv upala. Druga važna karakteristika
ima dobrobiti za kožu, na primjer, to je isto jako značajno. A kako ga možemo iskoristiti? Na koje načine? Da li je to kao kuvano jelo? Tako je. Koristi se i kao dodatak jelima od mesa, bukvalno može biti kao prilog uz kuvano jelo. Često se koristi u kombinaciji sa krompirom. Ali je to dobra strana, jer u odnosu na krompir ne sadrži skrob i samim tim ćemo pojesti manje te skrobne namirnice, možemo da unesemo i krompir, ali u manje količini i onda zato imamo dobru kombinaciju kad se kuva sa keljom. Takođe može se kuvati jednostavno čorba ili potaž od kelja, isto je jako lepog ukusa, prijatno, kombinuje se naravno i sa drugim povrćem. Jedino ga u svežem obliku ne upotrebljavamo, što ne znači da bi on bio štetan, ali jednostavno nije dovoljno dobrog ukusa da se u tom obliku upotrebljava. Pogotovo da ne pokušavamo na deci to da isprobavamo, da ih ne bi preplašili ukusom. Da, mogla bi eventualno neka mala količina, recimo, kad se pravi, ako neko ima običaj da pravi smuti u kućnim uslovima, pa neki mali listić čisto da se ubaci, jer bi se sigurno iskoristilo puno. Inače, dobro je i što ima, osim vitamina koje smo pomenuli, dosta i minerala, znači to je i namirnica koja nam služi za remineralizaciju, ima dosta kalcijuma, fosfora, čak je značajno da ima dosta gvožđa. Svakako iz biljnih namirnica gvožđe se malo teže iskorišćava, ali je značajno da se unese i na taj način. Dobra, ta kombinacija biljnog i životinskog jako je značajna. A šta još možemo reći o kelju, pošto nije toliko zastupljeno u našoj zemlji i moramo da kažemo da se jako malo kupuje na pijacama? Još jedna važna karakteristika, da u njemu postoje sulfatna jedinjenja, takozvani sulforafan. Osim u kelju, ta jedinjenja se nalaze i u ovim drugim srodnim biljkama, već smo ih pomenuli, karfiol, brokoli, prokelj recimo. Zašto su ta jedinjenja značajna? One izuzetno pomažu borbi protiv bolesnih ćelija, mislim na ćelije karcinoma, zato što obnavljaju DNK i tako utiču na spori rast, odnosno bore se protiv nenormalnog rasta ćelija. Tako da neka preporuka je da se, i što se prevencije tiče, a i kod samih pacijenata onkoloških, da se bar dve šolje dnevno ovih namirnica, znači iz ove iste grupe, dnevno unese. Ako pričamo o nekim problemima kao što su bol u grlu, kašalj, onda je ova biljka izuzetno važna. Zrna rotkva i inače rotkve generalno su isto, čini mi se, malo zastupljene kod nas u ishrani, bez obzira što su tradicionalno sa ovog podneblja i dosta ih ima. Evo sad ne znam, mi sad ovde od rotkve momentalno imamo crnu rotku, imamo tamo i dajkon koji smo mi uvezli sa istoka, pošto je vrlo popularan bio 70-ih, 80-ih u makrobioticima, mada u principu rotkva rotkva i mi imamo belu rotku, crnu rotku, puno se nekad jela repa ovde na ovom podneblju i uopšte mislim među slovenskim narodima, ona bela žuta repa koja se koristila i lišće i sad se skoro iskorenila, mislim, vrlo je teško vidjeti negde. Znači, rotkva nije samo za čišćenje disajnih organa, ono, obično kao deca renda se rotkva ili se izdubi pa se sipa med. Rotkva je odlična za čišćenje jetre, za čišćenje bubrega, za čišćenje tih nekih filtera organizma zaista. Jeste malo možda ljuta i agresivna, ali definitivno onako nas baš dobro pročisti. Sad i ona može sama da se izrenda i seče i pojede kao salata. A isto tako, meni je odlična salata, sad nema više praziluka, seckani praziluk, rendana rotkva i kupus. Ali možemo mladi luk umesto praziluka, zašto da ne? Pa on ima neki svoj aroma, može prosto i kupus i rotkva, kupus je isto odličan.
čistač, ja ne znam koliko su ljudi upućeni, ali oblogi od kupusa i masti, mislim da izvlače sve žive upale. Ja sam negde naučena kao dete, dete sa onim oblogama masti i kupusa oko vrata ili na pluća, pa to izvuče upalu, ili čak ako su zglobovi upaljeni, kod trudnice ili kod dojelja, znam da je mastitis rešavan tim, tako da, eto, kombinacija kupusa. Samo moramo da pazimo odmah da kažemo trudnicama, da ne pomisle da kupe kupus u marketu pa da stavljaju, nego obavezno od proizvođača organskih proizvođača ovde u bloku 44 na organskoj pijaci. Ili gde god. Ali da vode računa kako je uzgajan taj kupus. Češemo ti napravimo paketić. Evo ti crna rotkva. Znači dobila sam beli luk, mali kupus. A prazi luk tamo nađe negde kod nekoga pa napravi salat. Znači, da, prazi luk moram da pazarim od drugih proizvođača. Zbog čega nema prazi luka? Sve ste prodali. Imala sam malo i prodala sam ga juče. I to je to. Da li je subota jači vaš dan? Jeste. Mislim, vidiš po samoj strukturi pijace subotom, manje više nas ovde koliko ima dvadesetak, gotovo svi budu tu subotom, e sad nedelju nas bude manje, a i sad nekako čini mi se da je nekako najsiromašnije doba godine. Najmanje nečeg novog ima, još nije krenula vegetacija, znači tek negde možda krajem aprila, maja počinju te neke nove kulture tipa tikvice, krastavci. Da li je maj najlepši na pijaci? Jeste, meni je rođendan u maju. Kada, kog maja? 14. maja, dobro. Maj je meni inače lep mesec, ali maj mi je ovako nevezano za sve to lep, zato što ona zaista sve onako već kreće. Nedvosmisleno je došlo proleće i procvetalo i plodovi su krenuli da se pojavljuju. Ali je hladno i dalje. Pa sad ovih poslednjih godina je vrlo varijabilno, ali ranijih godina negde su se čarape izuvale krajem aprila i obuvale u oktobru, tako da. Šta vi kažete, šta nas očekuje u nastavku sezone, šta ste posadili, čemu se nadate? Pa znaš, svake godine smo u prvom razvoju i svake godine se nadamo najbolje. Koliko gledam prognoze, nama se klima definitivno menja i hteli ne hteli mi imamo da se prilagodimo tome. Najavljuju opet neko izuzetno sušno leto, je sad koliko možemo da se pripremimo, mi se uvek pripremimo, ostalo je... Ili imate navodnjavanje? Imam, mislim bez navodnjavanja ovo sve ništa ne može. Čak mislim da i klasično ratarstvo više sve teže ide bez navodnjavanja. Ali sad, ajde da pričamo sad o lepim stvarima, danas kao liči da je došlo proleće. Znači, došlo je proleće i to su lepe stvari. Da ostanemo tu. Tako je. Ostalo ćemo u hodu. Jesmo zasadili sve. Smo zasadili luk. Za sad sve. Luk je još jesena zasađen. Grašak je, krompir je u stakleniku, plasteniku. E sad nešto, eto, mislim, manje više sve je po planu. Žitarice su jesena posajene, sad treba da se saje dalje, ne znam, kukuruz ili... krompiri na polju, šargarepe na polju, manje više ispunjavamo plan, tako. Dobro, za sam kraj, zbog čega baš ova pijaca, zbog čega baš ovaj vaš odeljak, zbog čega organska? Pa organska koliko god je moguće. On je nikad bio? Koliko god je moguće, jeste sve negde onako zagađenije i drugačije, ali koliko toliko ono što imamo čistije treba da unosimo u sebe preko hrane čistije. Mislim, treba i druge stvari čistije da unosimo u sebe. A meni je uvek nekako bitno, ja to kažem mojim mušterijama, neko ima utisak da ljudi se pokrenu i stimulišu kada dođu ovde da napravi sebi jedno malo parče bašte, bar na terasi, pa da imaju, ne znam, bar tri salatice i, ne znam, malo luka ili nečega, da nešto zeleno i zdravo uberu. Tako da ne znam, mislim da je to onako... To je vaša poruka za kraj. Svako može sebi da uzgoju saksibar, jednu salatu i ne znam, jednu rotkvicu. Hvala puno, Ceco. Mi naravno želimo srećan rad, lepu prodaju, naravno sreću u proizvodnji, ali moram da se zahvalim i našim dragim gledaocima. Videli ste koliko je ova pijaca fantastična, koliko su proizvođači neverovatni. Ja sam svoj poklon dobila, a vi možete slobodno da dođete da vidite koji vam proizvod najviše odgovara i da pazarite na ovoj divnoj pijaci koja radi samo subotom i nedeljom u bloku 44. Prijetno!